Prijatelji dobri, golemi e mali, od vremenja stari su vi poznat jas, a sega pak sme odnovo zajedno i na ovoj način ja sam si so vas. Hej! Čekaj, ovoj ćerata zaspa. A magare to samo. Što misliš, Kazda? Slušaj. Razbra. Razbrao, Kazda, samo... Drugo to ne je važno. Da li ke možem? Znaš koliko si mi dolžen. Pa razmisli. Dobro. Koji si ipak ti sega, a? Ja sam magare. Tok mu to, a? Ja sam tvoje to magare. Kako? Da, magare to mi go nema. Pa kako tako? Znaš, ne čudi se, moja ta sudba je mnogo neobična. Hajde, raskažuvaj da čujeme. Jednaš, teško je nabrati majka mi. I ja natepav. Daje me prokolna i taka stanav magare. Deneska izgleda odnova poslaka da me vidi pete stanav pak čovek. Ti me poznavaš li mene, a? Ne. Dobro je što ne me poznavaš, inako bi znajal da li ti veruvam ili ne ti veruvam. No, videći moje to magare beše vrzano za drvo, ovo će treba i tebe pak da te vrzam. Nemoj. Što da ne? Ti taka dolgo si magarovo, pa ti beše li teško kaj mene? A kako ne? Proštavaj, sigurno mnogo te pretovaruvav, a? Mnogo. Jarno, od svega život će živeš. Počekaj malku tuka, pa koga će se vratam, će te puštam da si odiš kaj tvoja ta zlatna majčička. Nemoj, čekaj, vrati se čoveku. Što je? Pušti me, ja se nesam vinoven. Znam, odev napazav da si kupam magare drugo. Moram da mu pomognem na onoj turči. Dolžen su mu. Kerka mi je zeda kaj sebe da mu slugova, dodeka ne mu se odložam. Moram, razbiri. Razbiram, sve razbiram. Slušaj,
Ti odvrzi se i čekaj, jaz odam na pazar da si kupa magare. Kaj si, magare, da te kupam sega, eve, parički, v desna raka stegam. Lele što te kupam, magare, doma će mi te vodam, grla će te tovaram, na pazar će joj. Prodavam magare, ubavo magare, jako magare, planina će krene na pleći, ubavo magare! Za koliko godavaš? Kese, žoltici, kese! Skapo je, leva mi skapo je, ama će go zemam, štom toliko go fališ. To i poveće činjama, grebota luđeto da gi ograbuvam. Taka, to ti je ubavo. Ne znajem do svega deka moje to magare toliko činelo. Što reče ćerata? Ništo, begu, ništo. Na. Da. Svo zdravlje da jarčiš. Beri četvrsan. Lele što te kupam, magare, doma će mi te vodam, grla će te tovaram, na pazar će jodam. Štom se vraćam od pazar, lele će znam što da pravam, moje mi. Si go kupiv svoje to sobstveno magare, so kese žoltici. Lele, Što lele kaš? što ke mesna ide mene? Smisljiv. Eve što ke desna ide. Će go čuvaš ova magare do deka se vratam, razbra? Lele, Će go čuvaš kako da je tvoje, razbra? razbrav. A ti? Će vidiš, odam da si naplatam, da si zemam što je moje. Magare to je tuka, сега i žolticite da si gi vratam. Lele. Glava, i magare to da je tuka koja će se vratam, ti belden nema da vidiš. I vaka belde ne viduvam. Što da ti pravam koga si budala? Brzo gotvija banjata, sakam da se izbanjam. Tatko mi? Hajde, tatko ti, denec dobro mi pomogna. Pogledaj, polno kese žoltici. Lele, koji li plače za njih? Reći, koji li će plače od njih? Ajde brzo banjata, Anđo, brzo! Vednaš! Сега je setok mu. Si gi zedeli žoltici? Evo gi, Kakov čovjek si ti? Samo um. Jas ne bi možel. Što plače сега? Сега Gerka mi ke nastrada. Zašto da nastrada? Turčin od Kena kleveti deka tamo gi ukrala žolticite. Navistina? Što da se napravi ta site ovci da se nabroji i volko da je sit, a? Lele. Sum čuo za nekako vitar peo. Da beše to i sigurno ke se seteše. Mora slepec, ja sum ti trpeo. Te ja spasam i ćerka ti
i će gi začuvam i mojte žoltici. Ti, Beo. Ako go napraviš to, večno ki ti bidam dolžin. I vidi go budala, budala, sve saka nekomu da mu je dolžen. Sedi i čekaj. Mojte žoltici! Ti si ih ukrala, kućo, ti! Se kolnam, Begu, se kolnam! Ej, Begu! Izlazi! Ko je? Što je? Ti go nosam tvoje to kese so žoltici. Od kada? Ko zaboravi u čaršijatavo moja dućan, zar ne se sećavaš, a? Što me kese sa žoltici ne treba da ga odbijem, pa od kada i da dođa? Koji veže ti? Onoj kondurađijata, zar ne se sećavaš? Se sećavam, kako da ne se sećavam? Daj go vam kese to. Samo treba da mi napišeš pusulče deka sam ti go donel. Moram da mu go pokažem na moj otortak. Dobro, daj gi vam u žoltici. Ne, prvim pusulče. Dobro, togaš počekaj malku. Vedinaš će ti gi dara. Anđo, Što je? brzo da bega me. Tatko ti ne čeka. Grazie, Beogradije, sveto zlato mi go zelo, grazie, Beogradija, sveto zlato mi go zelo. Teograbija, Begu? A tebe? A koji go možel to? Koji go možel? Ma nikoj ne go možel. Moje to zlato je zatvoreno u golemi železni kasi za 300 bravi. Nikoj živ ne može da go najde. Nikoj. Zato i nije se čudi me. Skapo će plati to što saka da me odjeli od moje tomagare. Neka ti Allah, Beo. Spolij ti za ovo dobro. Neka ti se množe godiните. A i umot neka ti se množi. Dosta mi je i ovoj, brate. I što nego maka si imam. Aj, odete so zdravije. So zdravije. To zdravije, Beo. Zdravlje!